brend je ušao u naše živote, i kao potrošača, ali i kao proizvođača. Da bi se nešto dobro prodavalo, mora da je brend, a brend je ono što kupci vole. Ako igde ima mnogo kvalitetnih i prepoznatljivih brendova, to je tržište obuće. I da bi neko došao i opstao na tom tržištu, mora svakodnevno da se trudi, da u svoje proizvode ugrađuje znanje, kreativnost i maštovitost. I sve to treba da bude upakovano u proizvod čija će cena biti prepoznatljiva određenom potrošačkom krugu. Cipela nije skupa ako je udobna i lepa. Tako najčešće govore žene, najbolji potrošači u ovoj industriji. Lidija Jovanović, vlasnica studija za dizajn i proizvodnju obuće. Posle višegodišnjeg iskustva na poslovima umetničkog direktora u Joshui i dizajnera u Labradoru, odlučila je da stečeno znanje primeni u kreiranju novog brenda pod vlastitim imenom. Ja sam se našla u poslu sa cipelama sasvim slučajno. Ja sam završila inače fakultet primenjenih umetnosti i ideja mi je bila da se bavim drugim vrstama dizajna. Ljubav prema cipelama je postojala negde kao jedna od varijanti, ali samo na osnovu toga što sam više bila potrošač u stvari nego što sam bila zainteresovana da se bavim samom proizvodnjom. U jednom momentu mi se ukazala prilika da odem na St. Martin's akademiju u Londonu i da nešto malo više naučim u dizajnu obuće. I to mi se dopadalo kao ideja za razmišljanje, međutim i dalje nije delovalo da će ovde biti mogućnosti da se čovjek time bavi na neki kreativan način, jer kod nas je onako obućarstvo uvijek bila neka malo branša za neke starije ljude koji rade tako neke klasične stvari i uopšte nije postojala sam industrija obuće tih nekih malih firmi koji su se bavile na zanimljiv način time. Onda sam se u jednom momentu prijavila na konkurs firme Joshua, koji je bio nagradni konkurs za idejno rešenje. Znači, nije delovalo i dalje da ću se time baviti. I na osnovu tih nekih radova koje sam ja predala, oni su me pozvali da budem neka vrsta saradnika na jednom projektu, a onda posle toga sam počela ozbiljnije time da se bavim. I vrlo brzo postala umetnički direktor u firmi Joshua, naučila šta putujući prvenstveno u Italiju, vodeći proizvodnju njima ovde, u smislu likovnom, a boga mi u velikoj meri i tehničkom. I u to neko vreme sam shvatila da bi možda mogla ja to da radim i sama i da sama energija koju ulažem recimo u toj firmi bi možda bilo sasvim dovoljno da ja pokrenem nešto samostalno. Od samog starta ideja je bila da posao bude neka vrsta porodičnog udruženja i Nebojša Broćić i ja pokrećemo zajedno ovaj projekat sa idejom da osnova čitave priče bude umetnička ideja i da se prvenstveno kroz čitav taj posao razvija ta neka umetnička priča koja proizilazi iz mog dotadašnjeg bavljenja cipelama, ali sada sa mnogo više kreativnosti, ili ipak kad sam radila u drugim proizvodnjama nije bilo mogućnosti do kraja da ispoljim to što sam želela. Međutim, evo za poslednje 2 godine, koliko postoji firma, pokazalo se da to može da bude vrlo isplativ posao i da se pretvorio u pravi biznis. Ja bih ovo odvojila u svakom slučaju. I ovo da. I ovo je interesantno. Ovo je lepo, samo ima jedna kožica. Pa to možda za ta venčanje. Viš ima i na zeleno da vuče, ja crveno.
od našeg boksa. Jeste. S tim što moramo da prepravimo kapak. Jeste, kapak će ići ravno. Došli smo sada u našu radionicu u kojoj izvodimo tašne i sada izvodimo jednu narudžbinu koja ima neke izmene u odnosu na ono što je naš originalan model i to radimo u dogovoru sa modelarom i krojačem i te izmene su sada recimo male, ali dešava se nekada da radimo neke ozbiljnije zahvate. Mislim, tebi je to okej da bude. A gdje ćemo ovo staviti? Pa, to možemo da stavimo u džep, prilično zadnji. Što je ovo kriz. Mi smo pokušali da organizujemo posao kod nas u studiju malo različito u organizacionom smislu, ne malo, nego bitno različito u organizacionom smislu nego što je uobičajeno, barem ovde u ovim krajevima. Ja sam neke od tih ideja organizacionih dobio i pokupio iz pozorišnog sveta, pogotovo na zapadu, gde pokušavaju da organizuju poslovanje na sistemu obrnute piramide. Znači, ne da se nalozi sprovode se iz jedne tačke na dole, i da su ljudi prosto izvršioci naloga koji im stižu, već upravo obratno, gde ljudi koji obavljaju određene poslove od menadžmenta zahtevaju pomoć u izvršavanju njihovih poslova, što je sasvim i logično, jer su oni bliži realizaciji konkretnog posla. Nemoguće da jedan menadžer u savremenom poslovanju poznaje 20 radnih operacija, da poznaje sisteme nabavke, da poznaje marketing do tančina, promociju do tančina i sve ostale segmente. Tako da smo mi pokušali da se organizujemo tako da ja kao menadžer u studiju koordiniram rad svih ostalih ljudi, a ne da im prenosim naloge koje oni treba da realizuju. Tako da smo, pošto smo mali studio, nas je u ovom nekom našem organizacionom delu samo 4. Nalazimo se sada u studiju Kopitarne, slovenačke firme, koja ima svoje predstavništvo ovde, kod nas, gde sa Milančetom, našim modelarom, radimo modele kalupa po mom crtežu. I to je u stvari jedinstvena prilika da se tako nešto uradi. I ljudi koji se bave obućarstvom znaju koliko je teško dobiti taj prvi kalup i koliko je bitno da taj neko ko to radi ima veštu ruku i da se dosta dobro snalazi sa tim. Kopitarna sevnica uzima podatke iz moje mašine i serije, ako je veća količina, radi se u firmi, ako ne, ako je manja količina, par pari, to uradim ja ovdje. Posao radimo već 40 godina. Sa Lidijom sarađujemo izvanredno, ona posao razume, njeni zahtevi su uvek ispune, jer su realni i nemamo puno problema, otprilike u istu cuga uradimo posao i model. Tako da o njenom poslu se čuje u stručnim krugovima kako lepo radi, da hoće mnogi da je kopiraju, zato što izvanredno radi i tako. Ideje su nove. U stvari, ono što postižemo ovde u ovoj modelarnici i ono što radimo na samom početku, to je meni i najdraži deo posla, jer to je deo posla u kome se kreira vizualni identitet svega što će se kasnije raditi kao kolekcija, jer od kalupa sve zavisi, a i najkreativnije. Ja tu sa Milančetom pravim nešto potpuno novo se rađa. Prototip se skenira milimetar po milimetar, zato je jako važno da je prototip dobro urađen, da je besprekorno čist, da nema nikakvih grešaka, jer svaka greška se skenira na toj mašini, kasnije se internetom šalje na mašinu u matičnoj kući Kopitarne u Sloveniji i umnožava se serija. Tako da ako odavde krene nešto
kako ne valja, onda dobijemo umnoženu grešku. I ovaj deo posla je onaj deo koji u stvari daje temelj svemu onome što kasnije radimo. Konkretno za naše poslovanje najvažnije je pravilno pozicioniranje brenda. Ma kako to zvučalo kao opšte mesto, sada ljudi vole da koriste te egzotične termine, targetiranje, brendiranje, ali to zaista tako, možda postoji i neka druga reč, ali smisao je u tome da se omogući klijentima da pravilno razumeju korist od korišćenja određenog proizvoda. U ovom slučaju, pošto se radi o modi, to podrazumaju još sofisticiranije tehnike brendiranja. U savremenoj modi stvari drastično promenile, ide se na industrializaciju, na masovnu proizvodnju, čak i neke čuvene modne kuće koje su radile i male tiraže i specifične proizvode, sada su okrenute masovnoj proizvodnji. Mi imamo drugačiji nešto put. Mi radimo unikatne stvari u malim serijama, ručno rađene, u značajnoj meri drugačije nego što je uobičajeno. I tim pre je važnije da pozicioniramo naš brend pravilno, pogotovo što je konkurencija pre svega strane robe u oblasti mode, ne treba to ni pominjati, ogromna i neverovatna, a dodatna specifičnost je što su naši kupci svakako skloniji bili do skora da poveruju da je pre svega italijanska cipela nešto što je jedino merilo kvaliteta. Mi čini mi se da uspevamo da kroz brendiranje naših proizvoda sve širi krug ljudi privučemo i domaćim proizvodom. Mislim da smo pošli od brenda i mislim da je to pravilno, ali bez kvalitetnog proizvoda je apsolutno nemoguće brendirati bilo šta. Ja sam Dragana, radim ovde u studiju Lidije Jovanović, zadužena za kontakt sa klijentima i za proizvodnju. Što se tiče proizvodnje, ona je uglavnom zasnovana na osnovnoj seriji koju Lidija izbacuje svake godine, na toj nekoj bazičnoj, a veliki deo proizvodnje zasniva se i na porudžbine naših klijentki. Što se tiče proizvodnje, ona obično traje 7 do 10 dana, porudžbine se izrađuju, nekad je i to i duže, nekad i do 2 nedelje. Izvori sredstava za početak su bili dvostruki, nešto je bilo otprilike oko 50% privatnog novca i na samom početku rada smo od Fonda za razvoj dobili jedan kredit. Procedura ne treba predugo i ta neka administracija koja treba da se obavi zaista nije preterano komplikovana, doduše još uvijek traže dosta ozbiljne garancije za te kredite, ali je i dalje krajnje povoljan, zaista ima godinu dana grace perioda, kredit je na 5 godina sa 3% kamate. To je zaista nešto što i mala preduzeća na početku poslovanja mogu relativno lako da podnesu. Tako da, sem toga, postoji ti naravno bankarski krediti koji jesu svakako mnogo skuplji, ali ako čovjek ima konkretnu poslovnu ideju, ako mu novac treba za realizaciju neke konkretne poslovne akcije, taj novac može da vrati u nekom normalnom periodu, ni to čak nije preterano nedostupno. Tako da mi se čini da možda malo ta procena o tome da je novac ključni problem u poslovanju kod nas ili neko dodatno finansiranje, možda baš i ne stoji. Čini mi se možda da je malo nedostatak znanja i nekih veština menadžmentskih, organizacionih. Dalje malo nesveže ideje, još uvek nekakva okrenutost nekom starinskim tehnikama poslovanja, ovde je mnogo veći problem nego sam novac. Otprilike negde oko 50% su bila sredstva iz kredita, a 50% otprilike nekako privatna sredstva. I od tada pa do danas
smo u poziciji preduzeća koje se samo finansira. Sa porastom interesovanja, pre svega iz inostranstva, pojavljuje se potreba da se jedan deo naše proizvodnje finansira. Mi nemamo nekakve velike probleme sa finansiranjem, nemamo nikakve velike probleme sa administracijom, nemamo nikakve velike probleme sa, pa čak u jednoj velikoj meri ni sa porezima. Naš najveći problem je što nam to poslovanje s inostranstvom otežava ta izolovanost u kojoj je naša zemlja još uvijek. Moram priznati da od samog početka su bila velika interesovanja za izvoz, što na tržištu oko nas, što na tržišta vezana za Evropu i svet. Poslednjih 6 meseci vrlo uspešno odrađujemo izvoz za Johannesburg. Tamo je baš otvorena radnja, tačno u studiju Lidije Jovanović pod njenim imenom i pod njenim logom. U poslednjih 6 meseci smo u pregovorima i sa ostalim zemljama. Prvenstveno je to sada Kanada, zatim Nemačka. Planiramo da radimo jedan plasman sada za Italiju. Za njih sada ispremamo jedan katalog i 10 modela u kojima ćemo obuhvatiti sve naše kolekcije i ovu poslednju. A trenutno je u toku izvoz koji odrađujemo za Crnu Goru, tačnije za Budvu. Trudimo se naravno svima da izađemo u susret jer shvatili smo da je svima interesantno i koncept našeg grada, tačnije ručna izrada, uopšte materijali kojima se koristimo i tačnije i dizajn koji je Lidija obuhvatila po svetskim i po evropskim standardima. Prvo smo uradili biznis plan pre nego što smo i započeli bilo kakvu ozbiljnu proizvodnju ili organizaciju posla. Jedino što se pokazalo da je updateovanje biznis plana podjednako važno kao njegovo koncipiranje na startu poslovanja. Neophodno ga je obnavljati jer je stvarnost veoma brza i veoma brzo se menjaju stvari. Mi smo se našli u poziciji da smo otprilike godinu dana ispred naših planova, što je sjajno, ali podrazumeva i nekakva brza updateovanja, formulacije novih ideja, ali pre svega je stav koji je zaposlen unutar preduzeća ili nije bitno preduzetničke radnje ili čega god, neophodno upoznati sa detaljima tog biznis plana. Najčešće se kod nas biznis plan pravi da bi se dobio neki kredit. A to je jedan fantastičan dokument koji čovjeka može svakog dana kada ga prelistava podsjeti na to odakle je krenuo i u kom pravcu ide. To je fantastična stvar. Obzirom na to da mi već sada imamo potrebu za novim radnim mestima, nama bi svakako mnogo više odgovaralo da su porezi na dažbine, porezi na plate manji. Oni su sada 70% i to je preveliko opterećenje prosto za nove radne mesta, zato imamo tu situaciju u zemlji da se vrlo često pribegava zapošljavanju ili u najmanju ruku na sivo, da se delimično isplaćaju plate, delimično ne, što komplikuje i administraciju i u krajnjoj liniji nije naravno i u skladu sa propisima. A sa nešto manjim porezima na plate bi svakako ljudi bili raspoloženi da zapošljavaju ljude potpuno legalno i da rade sasvim opušteno i u skladu sa zakonom. Mi za sada još uvijek nemamo potrebu za konsultantskim uslugama, međutim to je potpuno normalna stvar u svakom ozbiljnom poslovanju i mi ćemo svakako sa razvojem, pogotovo sa plasmanima na strana tržište, imati potrebu za spoljašnjom revalorizacijom našeg rada. Prvobitna motivacija je bila ta želja da se pokaže da nešto kreativno može da bude i komercijalno. Međutim, sada stvarno počinje to sve što se radi da ostavlja nekog traga. Vidi se neka promena na ljudima koji dolaze, vidi se da se to njih tiče. Sada sa izvozom koji radimo, to počinje da se širi na neki veći plan i prosto
i meni kao dizajneru jako imponuje to što imam prilike da se van granica naše zemlje realizuje. A sem toga i taj neki finansijski uspeh svakako donosi određenu satisfakciju. Moje iskustvo u Srbiji pokazuje da do uspeha vodi jako, jako mnogo rada. I to rada danonoćnog. Bukvalno, uslovi u kojima se radi u ovoj zemlji vrlo često nisu na nivou nečega što čovjek može da pojmi. Znači, jako mnogo rada, jako mnogo volje, ljubavi prema tome i mislim jedna dobra doza sreće. Ipak da bi čovjek, sem što radi to što radi, imao i uspeha u tome, mora da ga prati neki srećni talas. Moja poslovna i životna deviza je sreća prati hrabre. Najpre kada donosi se odluka o pokretanju posla, treba proceniti koliki će sutra obim tog poslovanja biti. Ako se opredelim, što je preporuka za sam početak, dakle, obavljanje delatnosti skromnijeg obima sa nekakvom probnom proizvodnjom i probnom delatnošću, više samostalnog karaktera ili sa manjim brojem zaposlenih ljudi, preduzetnička radnja jeste odgovor na to pitanje. Ako su planovi nešto ambiciozniji, ako se želi da se na nekom dužem i dugoročnijem planiranju konstituiše i formira jedna veća firma, privredno društvo je svakako preporuka da se ova procedura pokrene. Naravno, očekuju nas u 2008. godini izmjene odgovarajućih zakonskih propisa kojima će se ove procedure i uopšte smisao konstituisanja preduzeća dodatno pojednostaviti. Preduzetnici će biti samo oni koji sopstvenim, dakle ličnim radom obavljaju delatnost, sve ostalo će biti privredno društvo, znači mala preduzeća. Preduzetnici se osnivaju danas već za 24 časa, privredno društva već za 48 časova. Savjet koji možemo uputiti oko toga koji potencijalni posao pokrenuti, pre svega je vezan za neke pokazatelje koje imamo. Ako znamo da je preko 80% upisanih u registru privrednih subjekata su opredeljeni za trgovinu, moja skromna preporuka bilo bi da se razmisli o pokretanju porodičnog biznisa, o pokretanju nekog oblika male proizvodnje, proizvodnji malih serija, proizvodnji proizvoda koji bi predstavljali i sadržali sebi neki element originalnosti, dakle, proizvodnje koja ne bi bila zasnovana na visokim tehnologijama, naravno, imajući u vidu neki naš tehnološki proizvodni nivo, već neke osnovne proizvode u nečemu što bismo možda mogli nazvati domaća radinost, nešto što bi u sebi sadržalo element originalnosti, nešto što bi imalo svoje male serije, probne proizvodnje i najbolja, da kažem, metodologija za ispitivanje tržišta je prosto da se jednom malom serijom proizvoda ispita i utvrdi koliko bi oni imali potencijalnih kupaca, jer na kraju u svim proizvodnjama su kupci oni koji opredeljuju krajnji rezultat, krajnji ishod i to da li će neko biti uspešan ili neuspešan. Nisu svi uspešni i nigde nema garancije za uspeh svih. Ako znamo da je neki procenjeni kriterijum za uspešnost, odnosno kod ovih start-up kredita koji se rade, ako se kaže da će uspehom se smatrati ako trećina onih koji su pokrenuli start-up proizvodnju uspeti da realno postave tu proizvodnju i nađu tržište za svoje proizvode, onda je potpuno jasno da se rizik isplati i da uz sve podsticajne mere koje vlada, Ministarstvo ekonomije i uopšte agencije koje će dodeljivati ovo podsticajna sredstva, sve to daje neku nadu i neki osnov da se preduzetništvo i lična inicijativa preduzima u sve većem obimu od strane sve većeg broja ljudi. Jer najbolje je učiniti taj prvi korak da ljudi zaposle sami sebe.